Ovo je slika koja je ujedinila Balkan. Jedan radi, ostali gledaju. Šta mislite, gde je slikano? Svi su odmah rekli Beograd ili Srbijo. Ne, ovo je slika iz Dalmacije. Hrvatska je u pitanju. I ista je priča u dobrom delu Evrope u vezi sa lošom organizacijom posla. Kako je moguće da jedan radi, a četvorica gledaju? Ko plaća ovu četvoricu što trenutno ne rade ništa? Ko plaća te njihove sate ne rade i kad će realno posao da bude završen? I da li može pet puta brže ako sva petorica rade? Moj gost je stručnjak upravo za organizaciju posla, konsultant je u kompaniji Tekor, Nikola Marjanović. Dobro jutro, Nikola. Hvala što ste došli. Ovu sliku vidimo, ovakvu sliku svakog dana, na svakom gradilištu u Beogradu, u Srbiji, ispostavlja se i u regionu. Šta je problem sa ovim? Gde se greši? Čija je ovo greška? Dobro jutro, Sanja. Nažalost, da, to jeste slika koju gledamo sa naših ulica svakoga dana, ali nešto slično se jako dešava i u svakoj organizaciji ili u većini organizacija što ne vidimo. Osnovna greška jeste u lošoj organizaciji, u tome što se negde ne vodi računa dovoljno o troškovima, odnosno o rasipanjima koje se dešavaju unutar naših proizvodnih ili drugih procesa. I ovo nije samo na građevini ili na radovima na putu, u svim oblastima? Apsolutno, apsolutno tako. Bilo da pričamo o nekom projektovanju, o građevini ili bilo kojoj drugoj kompaniji unutar procesa se dešavaju razna rasipanja. I zdravstvu, i u bankama, vidimo to svakog dana. Vi se bavite optimizacijom procesa u poslovnom svetu generalno i doneli ste u Srbiju lean filozofiju poslovnu, je li tako? To je japanski način razmišljanja. Tako je, mislim. Ne mogu da kažem da sam i ja doneo, ona je nekako prirodno došla. Ja i ja sam imao tu sreću da se među prvim u našoj zemlji i bavim ovom tematikom. I da, došla je iz dalekog nam Japana. I šta je osnovna poruka? Šta je razlika u odnosu na ovaj evropski sistem nerada? Osnovna poruka je motivisati i shvatiti da svi mi u svom radu imamo neka rasipanja, neke gubitke i da ako svi mi razmišljamo gde su nam ti gubici, prosto možemo da radimo sa njima i da ih eliminišemo iz procesa. Ti gubici kad, evo, u ovom slučaju koji ste pokazali je, ne znam, 80%, ako je četvorica... Strašno, pa strašno. Zamislite, 80% novca da vam neko uzima iz kućnog budžeta, to je bukvalno to. Bukvalno to. Dobro. Ceo koncept lina može se primeniti i u kući koju ste pomenuli, u načinu kako se mi ophodimo prema našem životu, nabavci stvari, prema organizaciji procesa koji se dešavaju u kući. I naravno, lin je nastao u proizvodnji i trenutno ima najviše primjena u proizvodnju, odnosno najčešće proizvodne firme ga primenjuju. Mi smo imali tu sreću da primenimo lin i u hotelijerstvu i u projektnim biroima. I principi su isti. Kakvi su rezultati? Koliko brzo, u stvari, vaši klijenti, oni koji vas pozivaju kao konsultanta, koji vas angažuju, koliko brzo vide rezultate? Prvi rezultat se vide izuzetno brzo, posle mesec, dva dana. Stvarno? Apsolutno, da. Pravi rezultati u procentima, u nekoliko desetina ili procenata, jave se za 6 meseci, 8 meseci. Zavisi sad, naravno, od kompanije i trenutnog stanja procesa unutar kompanije. Naravno da neke firme od samog starta svog vode računa o procesima i u tim slučajima je manja moguća ušteda, ali kao što sami Japanci kažu, uvek može bolje, tako da i oni najorganizovanije kompanije i dalje rade na daljem unapređenju. Da, dakle, cilj je da zaposleni ne gube vreme, dakle, da ne budu ovako besposleni. Pokazat ću sad jednu sliku iz Čačka sa sajta Ozon Press. Ovo je srpski šampion isto, dakle, četvorica sa rukama u džepovima i jedan koji radi. Koliko je u Srbiji do sada kompanija razumelo ovo što im vi pričate? Jasno. U trenutku kada sam počinio da se bavim samim ovim poslom, znači pre 10 godina, kada sam ja se upoznao sa samim linom, to je bilo u tragovima. Međutim, kako vreme odmiče, sve više kompanija prepoznaje snagu lina, jer to je jedino kako možemo biti konkurentni na tržištu. S jedne strane, jeftina radna snaga, pa kao imamo dobru cenu. To je iluzija u stvari, ali da? To je zapravo iluzija ukoliko nam
četvorica od petorice stoje. Ne, onda i nisu baš tako jeftini kad se izračuna. Dobro, da. Na sajtu čiju adresu vidite sve vreme kompanija u kojoj je, koju je osnovao i u ime koje kao konsultant radi za druge kompanije Nikola Marjanović je www.tekor.rs. Hiljade su ga do sad pitale. Mislim, mogli biste malo se zadržiti i u našim prostorijama ovog jutra pa da vidite gde sve gubimo vreme. Ali u svakom slučaju, da, nemojte baš jutros, nismo se spremili da možda da lažiramo rezultate. Ali u svakom slučaju, ovo za porodice je interesantno. Razmislite gde sve gubite vreme, novac i snagu. Mnogo hvala, Nikola, dobra poruka. Hvala. Za kraj nedelje. Možda da krenemo od ponedeljka na neki drugi način, ali nikad nećemo biti Japanci, što možda i nije loše. Ostanite tu mirno jutro u Beogradu. Vraćamo se brzo odmah posle najvažnijih vesti.